Direktore, ova poseta na neki način, sve ovo što smo čuli od gospodina državnog sekretara, potvrđuje sva nastojanja i menadžmenta i ljudi koji rade u ovoj bolnici da i lečenje bude na nivou, ali i da se ljudi koji ovde se leče osjećaju, kako sam malo pre rekao, dostojno ljudi. Tako je, znači, Ministarstvo zdravlja opredelilo opštoj bolnici 5,5 miliona za poboljšanje uslova boravka pacijentima u našoj bolnici. Mi smo krenuli sa realizacijom. U ranijem periodu u opštoj bolnici proteklih otprilike 2,5 godina za jedno 60 miliona dinara nabavljena medicinska oprema, sve je to omogućilo da se uvedu te nove procedure, nove metode za koje ljudi ne bi išli dalje. Ove godine, kao što ste i ranije čuli na našim konferencijama, nama će biti prioritet pacijent da što više poboljšamo kvalitet usluga, da ljudima bude što prijatniji boravak u bolnicama i da omogućimo da i dalje unapređujemo bolnicu u cilju uvođenja i novih metoda i poboljšanja usluga. Zahvaljujem se Ministarstvu zdravlja što ima razumevanje i što je odvojila velika sredstva za našu bolnicu, ne samo ovog puta, nego svake godine imamo sreću da nekako prođemo među bolje pozicioniranim bolnicama i da od strane Ministarstva uvek dobijamo značajna sredstva. Jer se zna da je Ministarstvo zdravlja i naš osnivač, ali pre svega naš finansijer, onaj ko nama omogućuje investiciono održavanje i onaj ko nama omogućuje nabavku medicinske opreme.